Ja ću guru čorbu, daćete mi guru čorbu i Chopinovu salatu. Jako malac bila ona serija Grlom u jagode. I meni nije jasno bilo što oni misle s tim, jer ja ono ne znam, starija se raje, vjerovatno sjećaju ono šta je meni moglo biti, možda 7-8 godina, ne znam ni ja. I sad ono nije mi nikako jasno bilo kada reču grlo, ja sam mislio da to u stvari znači grlo mu, znači nekome grlo mu jagode. I kontam, kako će ikome grlo jagode biti? Pa, mora li šta drugo da nije morali grlo mu filadendron ili ne znam. I vaza mi cu ono naš dok ja nisam bila, ja mislim da je prošlo barem jedno 10 godina ako ja se pomirio, ono, kontam i ono, nek misle šta hoće. Ja se tek bila možda jedno nakon 10-15 godina od tada skužio grlom u jagode. Mislim, mogli bi malo ti režiseri to mogli bi, barem naglasit grlom u jagode. Zato kažem, u Mostaru nekako smo po logici vas zaišli, Isto tako, ja mali bio skroz, i na trećem mi je spratu stanovali, i bio onaj lift, da se zaglavljivo, onaj lift, nekakve veze, ono, malo zaglavi se napola i neko iznutra, pogotovo ako je hastra, ono, a rupa, ne more ti zraka, nesta tu liftu, nema teoretske šanse, sve šuplje, osva, još puše, smrzno se ono, nekako puše, nije to dihtovano, dobro. I bola neko jednom lupa, ne znam, ono, možda poslije podne, na vikend ili nešto, neko tačno onda kod nas, ja ono, radosno, komalac otvorio na, ko je to, ja tamo na. I sad, glas iznutra, ono, zapuhan, i govori neko meni, kare, zovtem derviša, nije mi 100% jasno bilo, šta je ono uđem, ono stari me pita, šta je si neko je, kare me imamo jedno ulištu izgleda za glavu, da se neka teta, zovtem derviša se zove. Kako zovtem, i on izađe naš, on sa mnom, ono kare, šta je vamo tamo, i na kraju se postavilo da ona hoće da joj zovemo derviša, ali tako ona rekla, zovtem derviša, ja mislio prezime, zovtem, ono, onako, na, derviša je ime, nakon tam neka se teta derviša zagravila, a derviš bola Tanović bio na osmom spratu od Hamića, stari bola, on radio te, on je znao odglavljivati liftove, ili je ona čak od njega gore pošla, ne znam. U ranim ono, godinama sam imao nekako smisao za logiku. Ako kare neko, zovtem derviša, ja je pitao, ko je to? Kare ona meni, zovtem derviša, on tamo se bi razgodi uz malo tog bola vazuha derviša. Mora ga nestati jedino ako ga svega izdišeš, polako, i biće njega ima opti je bola vazduha, ali ne mogu svega iskoristiti toliko kako brzo bola razgodi malo derviša. Ali bola to je, znači to je Hamić, bola stari je bio, pade mi na pamet kad o Hamiću pričam, bola Hamić jednom odozvao, on je na osmom, bola derao se, baci ključe, odozvao se derao, i sestra mu Elvedina bola bacila svežan gutu ključeva, bola dole i zabile se vasi, zabili mu se ključevi, bola u glavu. Ja nisam lično vidio, ali to je pričalo se godinama poslije kako je Elvedina bacila Hamiću ključe od ozgo i ona je zabila se vasi bola u glavu i završio u dispanzeru bola odmah. Ali čuj dispanzer, što se to dispanzer zove majke, mislim, ali manje više, to još kad smo kod toga haustora da spomenem, bola ja jednom bola stojim čekamo lift i kako je ono automatsko svjetlo bilo, bola ono, no, upališ i sad ima, nakon ne znam nijas, 2 minute ugazi se da ne bi bilo trošilo struju, naravno, i sad ono stojimo, čekamo lift, i neki su saljaci, kod nekoga su pošli gore i sije, ne znam, ja i nisam znao, nisu iz našeg haustora bili, i sad ono, kako su ugasi ono svjetlo, kare ovaj čovjek, kare, kono ugasi, ko će ugasit, bila. Arif mi opet paza pane na pamet, Arif je paza mi paneš na pamet, kad je rekao, troje u jednom, kaže, sat, radion i telefon.
šta je to izmislilo, kaže. Šta je to izmislilo, kaže. Ali što se tiče ono, logike isto, mislim, baš da je meni bilo ono, na pamet bi palo jednom, ono, Bubnjari će znat, Markus, Zildjian, Činela, jel, i baš da je meni padalo na pamet, kako nema bila, zar ne bi bilo logično, majke ti, da ima ono džezva Zildjianova. Ako niko nije do sada mislio, možda evo ova raja što su naš bubnjari i što su ono entuzijasti u vezi toga svega, mogu bila staviti na market Zildjian one džezve bila. I Plitice, čuje Plitice, što se ono Plitica zvalo, majke, eto nek mi neko kare, što se ona bila tacna mala zvala Plitica, neki su zvali, ja nisam, meni je mrsko to čuje Plitica. Ko se ne zna na svoj račun, smije, bila. Mama, ne bi se bila ni na čiji drugi je trebao smijet. Meni je isto jednom palo, ona pa me je bila ona pjesma, ona sevdalinka narodna, poslije je Bebek obradio, Da zna zora. Ja sam mislio, bila, godinama sam ja mislio da to ono, neka vrsta zore, da zna. Znači, ono, da zna zora, da zna zora, vrsta zore, da zna, kakva zora, da zna zora. Ili recimo kad neko te pita, kako ono kare, majke, ti da je ona pjesma, kare, po šumama i gorama, pošto u pjesmi je po šumama i gorama, znači, pošto melodija tako ide, po šumama i gorama, na, logično je pomisliti ono da ćeš tako ideći, ono riječma, kare, kako ono ide, po šumama i gorama. Ali isto, bila starija rađe, se složi, bila u Mostaru, kad neko spomene neku temu gdje se spominju nekakve ćelije, na ćelije, odmah će bila pomisliti bila na aluminijski kombinat, bila, na glinicu, bila. Logika, čista logika, kakve će druge ćelije biti. Ali bila, ovo mi je golemo jednom, bila kod prijatelja ovoga mog, bila bilo ni VHS kaseta, tovar, ono, ispod vitrinice, nekvo, ispod dole, ispod onaj, ispod televizora i većinom su naslovi ono na latinicom. Ja gledam nešto, sam pio kafu, nešto rekao, šta je ono, rekao, bila, šta su vam, kakve su vam pahe, rekao, kakve su pahe, bila. Kad oni se počeže smije, kad je, što je, bila, rekao, kad je, nije pahe, nego rane. Znam čitati, pisati, ćirilicu, mislim, nikakve veze, ali ko će se, bila, nadat, znači, logika, opet, mislim, mi smo Mostarcu, bila, logični ljudi, ako se vidio šest nekih natpisa, bila, latinicom, i jednom, kad je, pahe, dole, pahe, je, šta su, nego, pahe, majke. Došli mi davno, nekad, krajem 80. je bio, bila, kafić u domu mladih, znači, u onome foajeu, gore, ono, bio kafić, zvao se klub. I ono, tu ono cool bilo izaći, znaš. I sabola bilo, znaš, četvorica bola i radio tu jedan od najuljudnijih konobara u ta doba. Neću reći ko je, ono, ne znam, možda može čovjeka bruka biti zato što je sad na puno boljoj poziciji. Ali nije teško bila bilo zaraditi titulu najuljudnijeg konobara u Mostaru jer su je pola bilo tabijasi bila, moraš že... ovako iš kad naručuješ kafu da ti ne hrakne u kafu ili nešto. Na, mislim ono isto ko onaj sup nacije onaj bila u Seinfeldu bila, ne, nije bilo razlike. Jel ti neće za posada kafu bila donijeti? Neš nikako, a ne za posada. Na, manje više, mi došli u klub tu popit piju naše tvorice, sad ono gore, ono, meni piju, da, ima, ispalo je četiri pive i kaže nam konobar, kare, jedino kare, nemamo čaša, pošto kada je gužva bila, ono, prioritiziraju čaše za džus, vodku i na, takve stvari, a nećete, ja nisam nikad ni pio, ono, pivu, išaše, da nisam iz Ptuja. Da nam isto ponesi nam, kare, litar kisele. I kare, šaš kisela, nekako ne znam. Svi se ono krenu, šaš kisela. Vićeš, kare, vićeš sad, kare. Kare, dobro, ono zapisa, kare, davno, no, četiri pive i litar kisele. Prođe 50 minuta, mi ono briramo i sad nosi je na tacni. Ona, četiri pive dade nam i litar kisele usred nasto, naš, on stavi... Ona kaže ovaj, kare, pa ćeš čaše, kare, za kiselu. Kare, pa sam trekao, bala, ne, nikako čaša. I onda ovoga bruka, kare, joj, kare, i otišao je konobar, na. I onda ovoga bruka, kare, joj, vidi, kare, sramote, ono,
u sred stola, ono, kisela njega, paranoja, nakva, odvala, kare, joj, nosi ovo, majde, stavi ovo ispod stola, majke mi bruka, neko će nas vidjeti, bila ću četiri piva i kisela. Dobro, ima i tu logike, neko ne mislio, bila donijeća nam, bila čaša za kiselo. A nije nikako čaša, nije bilo pitanje zašto su, nego nije nikako ne bilo. Moj jedan dobar prijatelj je davno nekada, svirali smo neđe na bazenu, ono, na gitara, raja, ovo, ono, i sad od Azre stvar. A šta da radim kada odu prijatelji moji, kada ode djevojka, ali šta je on mislio, kada ode djevojka na konju, bacam novčić. Znači, šta je on, šta je, kakva je njemu slika u glavi bila, znači, kako on je to i pjevao i sve, i nakon nekog vremena je rekao, raj, bro, kakve veze ima tu obološu, kad ovdje je djevojka, na konju bacam nožić. Znači, njemu je slika bila ono, da kada ode djevojka, znači ona ode, i da on na konju sjedi i baca novčić, ono ovako, ona. Znači, sjedi on na konju, baca novčić, a djevojka ode. A šta da radim kada odu prijatelji moji, kada ode djevojka na konju, bacam novčić. Može nekoliko onih malih jagu pereca, molim vas.